pečat jer ostavljam jednu uspomenu svojoj porodici, bila je samo moja unuka Milona koja je me oduševila i to je za mene najveće zadovoljstvo za sada koje sam doživio u životu. Čuo sam na jedan super uvelju obraz svima, pa evo je odlično, nikad nije kasno i za slađan i za vojkana, a sad ono neko odluče. Dao bi o malo života, što će mi proći u češnji za tobom. Kasno i za slađan i za vojkana. Sad ono neko odluče. Bar na trenutak da sam sa tobom.